Tri puta nedeljno od 18 časova prostorija u Domu kulture u Novim Banovcima odiše dobrim raspoloženjem, čemu doprinosi oko 20 članova udruženja Inkluzivna kolonija koji dolaze iz ovog mesta, Starih Banovaca i Zemun Polja. Različitog uzrasta, osobe sa smetnjama u razvoju, oštećenog vida i njihove prijatelje spajaju kreativne radionice, muzika, ples i pozitivno razmišljanje. Sve ovdje što mi kažu, ja se ovdje snalazim super, znači. Radimo sa ovim kukuruzima, radimo sa štipaljkama i tako. Volim to druženje sa drugarima, odlično je i svi su dobri, veseli smo. Dunja, ja čujem da ti ideš u školu za fizioterapeuta. Za fizioterapeuta u Deligrad, da. A da čujem kako je ovde, šta tu radiš? Pričamo, družimo se, radimo sa kukuruzima, nekad plešemo. Mnogo su dobri i kulturni, iako nisu baš kao mi, ali su jako dobri prijatelji. Osnovni cilj udruženja Inkluzivna kolonija osnovanog pre mjesec dana je upravo razbijanje predrasuda da deca sa poteškoćama u razvoju imaju gdje da izađu i da kvalitetno provode vrijeme i nakon završene škole. Naša deca su potpuno nekako zatvorena, što ja kažem, u zatvoru bez rešetaka. Kad završe školu, oni jednostavno nemaju gde da odu, nemaju s kim da se druže. Ja sam jako zadovoljna. Baš se vidi da polaznici napreduju, jer ima dece koje ne vide autizam i evo vidite i sami kakva je grupa. Mesna zajednica im je omogućila korišćenje prostorija u Domu kulture. Prostor im apsolutno odgovara jer je u prizemlju i zbog dece koje mogu i slabije da se kreću ili u kolicima, tako da s te strane mesna zajednica izašla u susret. Druga stvar, obratili su se za pomoć od nekog materijala koji im treba u funkcionisanju njihove radionice i tu smo izašli u susret. Uz svoje redovne aktivnosti, članovi udruženja Inkluzivna kolonija često posećuju probe folklora ili neke od sportskih treninga.